U Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji i Hrvatskoj nedelja je neradni dan za prodavnice i neki gradovi u Bosni i Hercegovini usvojili su tu meru. Kod nas se vodi debata o tome da li bi bila veća korist ili šteta od uvođenja neradne nedelje u trgovinama. Vladimir Simović iz Centra za politike emancipacije komentarisaće tu temu. Dobrodošli u dan uživo. Dobar dan. Kakav je položaj zaposlenih u trgovinama, evo da podsjetimo? Pa položaj je poprilično loš, dakle to su u principu nisko plaćeni poslovi. Setimo se, na primjer, u vreme lockdowna, da su to bili ljudi koji su bili praktično na prvim borbenim redovima, a nekako im se nismo odužili ni mi ni poslodavci, ali nekim većim zaradama ili nekakvim boljim uslovima rada. Tako da, uglavnom su to žene, dakle oko 70% ljudi koji rade u trgovini su žene, a procenjuje se da negde oko 200.000 ljudi radi u trgovini. Ali kažem, poprilično slabo plaćeni poslovi i radno vreme koje je isto takođe problematično. Da. I sad pričamo stalno o neradnoj nedelji. Imamo iskustva u regionu i u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, kao što sam rekla, u Severnoj Makedoniji, čak i neki gradovi u Bosni. Da li bi uvođenje neradne nedelje zaista doprinalo boljem položaju zaposlenih u trgovinama? Pa pazite, na neki način bi, ali moram da osvetlim još jedan ugao. Dakle, pre samo nekoliko decenija potpuno je normalna stvar bila da su vikendi neradni. Dakle, i subota i nedelja. A mi sada imamo situaciju, dakle, da po zakonu vi možete da radite do 6 dana u nedelji, s tim da vam je taj jedan dan plaćen prekovremeno. I svakako morate da imate pravo na jedan slobodan dan. I sad smo mi došli u fazu da se borimo samo za to da fiksiramo da taj jedan slobodan dan praktično bude nedelja. Hoću da kažem da smo poprilično nekako srozali prava. Došli smo u situaciju da jako mnogo radimo, dakle po ovim nekim statistikama zapravo i najviše u Evropi. Tako da, svakako bih podržao svaku inicijativu koja se zalaže za zabranu rada nedeljom ili makar za povećanje dnevnica koje radnici treba dobiju za taj dan, ali mislim da je problem mnogo kompleksniji i da ima još dosta stavki u zakonu o radu i generalno radnom zakonodavstvu koje bi trebalo menjati kako bi se popravio položaj radnika i radnica, ne samo u trgovini, nego i u drugim sektorima. Evo, rekli ste odmah na početku, zaposleni može da radi do 48 sati nedeljno u vreme kada se mnogi u Evropi razmišljaju da pređu na četvorodnevnu radnu nedelju. Šta je još problematično u položaju zaposlenih? Generalno, kažete, potrebne su neke izmene zakona, druge, ne samo rad nedeljom, pa ćemo se vratiti na ovu neradnu nedelju. Da, dakle, radno vreme treba da traje nekih 40 sati tokom nedelje, a postoji mogućnost po zakonu da poslodavac vas angažuje još dodatnih 8 sati tokom nedelje, koje vam plaća 26% više nego što je vaša ustanovljena dnevnica. Problem sa našim isto radnim zakonodavstvom je što i taj rad nedeljom nije plaćen ništa više od bilo kog rada tokom sedmice, tako da se ni na koji način čak ni destimuliše angažovanje ljudi tokom nedelje. Tako da, postoji jedna izreka, dakle, da carstvo slobode počinje tamo gde se završava posao. I to jeste jedan od problema što se nama u poslednje vreme život nekako pretvorio u posao, zato što ljudi su plaćeni malo, moraju da rade i više poslova tokom radne nedelje, da bi nekako nadoknadili budžet i da bi svojoj porodici omogućili nekakvu kako takvu egzistenciju, kako takvo preživljavanje. I to slobodno vreme je postalo misaona imenica, ali pričam sada stvarno o slobodnom vremenu koje treba da provodimo sa porodicom, sa prijateljima, ali možda i da ga posvetimo zajednici, da nešto uradimo za kolektiv, za zajednicu, da se bavimo nekim aktivizmom, humanitarnim radom. Dakle, to je sve nešto za šta ljudi nemaju više vremena u ovoj konstantnoj trci od dana do dana za preživljavanje. Naročito ako se radi da 48 sati nedeljno, to je onda nemoguće. Postoji još jedan problem, dakle, mi imamo po zakonu o radu mogućnost preraspodele radnog vremena, dakle, vi u roku, poslodavac vas u roku od 6 meseci treba da angažuje tako da je vaše radno vreme 40 sati, ali u situacijama kada on ima smanjen obim posla, on može kaže, ok, vi sad idete kući i 2 meseca
na primer, ne radite, ali onda ćete 3 meseca raditi po 60 sati. Dakle, zakon omogućava da ljudi rade u kontinuitetu u sklopu te preraspodele radnog vremena i po 60-časovne radne nedelje, a imali smo situacije potpuno nezakonite, ali se dešavaju jeli, kod stranih investitora mahom, ali ne samo kod stranih investitora, dešava se i kod domaćih poslodavaca, da su ljudi bili primoravani da se bukvalno odriču prava na ograničenu radnu nedelju, onda su potpisivali nekakve papire da kažu mi prihvatamo na sopstvenu odgovornost da ćemo raditi po 12 sati svaki dan ove nedelje, i sindikati su svedočili da su u nekim od tih fabrika ljudi radili 72-časovne radne nedelje, dakle čak više i od onoga što ta preraspodela radnog vremena. To je teško zamisliti uopšte kako se izdržava. To je, kako kažem, to je nešto što smo verovatno čitali šta se dešavalo, ne znam, u Manchesteru ili u Engleskoj u početnim fazama veku, kapitalizma. Ili, tako je, da. I sad smo nekako obrnuli pun krug da smo u nekom trenutku izborili neka prava za sebe. Tri osmice, ne važi. Tako je, da. Pa sad se, sad, mislim, super je što se nekako u Evropi počinje i svetu, generalno počinje pričati, pa i kod nas, o toj četvorodnevnoj radnoj nedelji. Dakle, svi smo gledali kad smo 90. godine, bila ta serija posle 2000. I nekako smo očekivali da će taj tehnološki napredak da ostavi mnogo više vremena ljudima, više slobodnog vremena, da će tehnologija da preuzme dobar deo posla. To se nije desilo. Dakle, nastavlja se, ili tamo gde se desilo, desilo se vjerojatno na potpuno pogrešan način, da ljudi gube poslove, a nemaju mogućnost da nađu, da kompenzuju i da nađu nekakve nove poslove. Tako da, na neki način nas je, jeli, budućnost nas je izneverila, ali, kažem, počinje opet ta priča o skraćenju radnog vremena. U Srbiji je konkretno ona, to 8-časovno radno vreme uvedeno još pre 100 godina, otprilike, možda malo više. Tako da je sada vreme zaista da krenemo da pričamo o skraćivanju radnog vremena, iako znamo da je situacija poprilično loša, ali moramo da tražimo malo više da bismo dobili nešto. E sad, pre nego što nastavimo razgovor, pogledat ćemo, vraćamo se na ovu neradnu nedelju, i zbog toga što su bili slabo plaćeni i što nisu imali slobodne dane, mnogo radnika i radnica u oblasti trgovine odlazi u inostranstvo. Znajući za to, a kako bi poboljšali radnički status, gradsko veće Goražda, grada u istočnoj Bosni i Hercegovini, donelo je odluku o neradnoj nedelji. Sve sada na ulicama grada izgleda drugačije. Ako u Goražde dođete u nedjelju, nećete moći posjetiti ni jedan butik, a ni u prodavnice nećete moći, jer su zatvorene. Novine ili nešto drugo s kioska također ne možete kupiti nedjeljom. Otvoreni su ugostiteljski objekti koji su puni, kao i poneka pekara. Anja Petrović, koja nije iz Goražda, odluku o neradnoj nedjelji smatra odličnom. Mislim da je to super zato što i žene koje radi u prodavnici su tako mi je pronao slobodan dan. Tako da ja sam sada bila u salonu Hrvatskom iskreno i bila je to tema i rekli su kao kada ćemo mi kupiti, na primjer, ne znam, nešto u Bingu, nešto ovdje, nešto onda, pa kada će te žene kupiti isto to što vama treba. Tako da meni je ovo savršeno. Ja bih iskreno zabranila da rade i pekare i bilo što drugo. Nedjelja je dan za porodicu. Ovo je nekima donijelo probleme jer potrepštine nisu kupili dan ili dva prije. Navike će se sada morati mijenjati. Pripremi se na dan prije, uzmi šta ti treba i to je to. Treba ljudima da odmori prije svega. A sad kako će narod to prihvatiti, to je sad sasvim drugo. Teška ta promjena navika? Ne, ne vjerujem. To će biti možda jedna, dvije nedelje. Poslije se narod navići. Sasvim normalno. Pa ja komentarišim da to treba tako. Treba sa svojom poručom otići na selo, na more, negdje, malo gledati. To je proveseli, a ne samo daj da radimo. Takvim tempom do sada su radili zaposleni u oblasti trgovine, no ima i onih koji predlažu da se formira jedna dežurna trgovina. Da se dogovore dežur pa jedna, dvije. To se još uvijek ne razmatra. Sada je nedjelja dan za odmor i druženje. Neki je provode pecajući, sunčajući se ili vozeći biciklo. Koristim ovako da izađem malo samo da prošetam, da obiđem ovaj najljepši grad na svijetu. U tom gradu odluka gradskog vijeća promijenit će mnogo toga. Federalno ministarstvo trgovine 2021. godine dalo je negativno mišljenje. Bez obzira na to, navode iz gradskog vijeća, dopunjena je odluka i dodali su članove koji nedjelju određuju neradnim danom. S druge strane, mnogi ekonomski analitičari upozoravaju na negativne ekonomske efekte. Neko drugo ko gleda kroz ekonomske tokove, neradna nedjelja u smislu tih objekata,
sigurno manji profita će donijeti i odlaze do Novog Oraža ili neke druge okolne opštine koje navikuju nedeljom. Znači, s te strane to možemo dvostruko komentarisati. Mi smo pozdravili u smislu donošenje već kad se odluka i donijela, kad je bila već volja i radnika, u tom skladu pozdravljam svakako. Ne mislimo da će to uticati na promet, isključivo iz razloga činjenice da nažalost kupujemo samo ono što moramo. Dakle, ta naša mjesečna kupovina je konstantno ista i ona ne zavisi od toga da li ona se obavlja nedeljom ili ne. Sa druge strane, veliki problem u ovom našem sektoru jeste konstantan manjak radnika. Vrlo teško je i samim poslodavcima, odnosno menadžmentu na raznim nivoima, iskombinirati radne i slobodne dane. Jako puno radnika je na bolovanju i cijelo to stanje jako usložnjava cijeli proces. Poslodavcima je ovo prilika da konsoliduju radnu snagu, ističu i sindikata trgovine, a radnicama i radnicima prilika da se odmore. Azur Delić, N1, Goražde. Evo, čuli smo priču iz Goražda o neradnoj nedelji. Mi se vraćamo razgovoru u studiju. Vrlo često se čuje argumente, evo i ovde smo isto čuli, ekonomske analize i kažu to će smanjiti zaradu, dovešće do otpuštanja. S druge strane, sindikati kažu pa nema dovoljno zaposlenih u trgovinama, neće sigurno biti niko otpušten. Jel igraju tu ulogu važnu ti ekonomski efekti moguće neradne nedelje? Pa, to kaže i predsednik, kaže neće dozvoliti dok je živ neradnu nedelju. Iz dakle, tih istih razloga, ekonomski. S jedne strane, sigurno postoje neki aspekti, mada ono što neke kalkulacije pokazuju jeste da se profiti ne bi smanjili, ili bi ljudi prosto menjali neko svoje navike, ne bi išli nedeljom, više bi kupovali petkom i subotom, tako da, ali mislim, kad gledamo te ekonomske aspekte, gde je granica tih ekonomskih aspekata? Mislim, mi možemo da kažemo, ok, ako hoćemo da imamo još bolje ekonomske parametre, još veće profite, pa hajde, još više da eksploatišemo ljude, da smanjimo tu minimalnu zaradu, da ukinemo još više radnih prava. Mislim, gde se postavlja granica zapravo tim ekonomskim nekim parametrima koji nam sad nekako diktiraju, dakle nama profit nekako diktira tempo života, ali ne gledamo recimo druge stvari, dakle smanjenje, skraćenje radnog vremena može vrlo pozitivno da utiče na zdravlje ljudi, što će onda imati čak i ekonomske efekte, da ćemo imati manje troškove zdravstva, odnosno ljudi će imati bolje zdravlje i fizičko i mentalno i prosto će na neku drugu stranu biti produktivniji na svom poslu. Dakle, zašto ne gledamo malo sa te strane, nego samo gledamo nekako kako da iscedimo iz radnika i radnice bukvalno poslednji... Da, opravdava se sve tom zaradom, jel tako? Tako to je, je suština. Imamo recimo isto aspekt ekološki. Dakle, kada bi nekako graničili radnu nedelju, kada bismo zatvorili, na primjer, te tržne centre i tako dalje, sigurno bi nekako i zagađenje, potrošnje električne energije, sve bi to bilo smanjeno u odnosu na ono što trenutno ima. A nekako bismo mi kao potrošači preživjeli i da absolutno to ne radi nedelju. Da. Pričat ćemo mi još o pravima radnika. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za Dan uživo.